Stanje javne bezbednosti u Sremu u periodu od početka godine ocenjeno je kao povoljno i unapređeno. Smanjen je ukupan broj krivičnih dela i krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocem. Povećan je broj hvatanja izvršilaca na delu otkrivenih krivičnih dela u vezi sa drogom i broj zaplena opojnih droga. Ilustracije radi, 2014. godine naša policijska uprava imala zaplenu oko 20 i nešto kilograma droge. Ovih godine u periodu od januara do aprila meseca smo zaplenili već oko 70 kilograma. To su stvari na koje smo posebno ponosni i sećate se da smo rekli da se nećemo baviti tim najprizemnijim poslednjim izvršiocima koji iz puke obesti ili žele da se drogiraju ili prodaju drogu na malo. Svedoci ste i sami, pre nekoliko dana na području naše policijske uprave otkrivena još jedna laboratorija. Ja zaista ne znam da li postoji bolji način da pošaljemo jasniju poruku da je bavljenje kriminalom zaista rizično i neisplativo zanimanje. Posebnu pažnju privukao je podatak o povećanju broja krivičnih dela nasilja u porodici. Prošli put smo zajedno zaključili da prosto smatramo da je ambijent u ovoj oblasti značajno drugačiji nego ranije. Više nije sramota prijaviti nasilnika, policijski službenici su ovlašćeni istog trenutka da izriču i niz nekih mera koje uopšte nisu beznačajne i bagatelne, a imamo dovoljne kapacitete da svakom građaninu, na svakoj žrtvi nasilja možemo da garantujemo vlastitu bezbednost. Mandić je prisutne novinare podsjetio na istorijat MUP-a i razloge zašto su praznik duhovi izabrani za dan Ministarstva unutrašnjih poslova, slave ministarstva i dan policije i upravo je na ovaj dan odlikovan srebrnom medaljom za zasluge koju mu je uručio ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović. Istim povodom svečanu zakletvu nakon pripravničkog staža i položenog stručnog ispita položilo je 9 pripadnika ove policijske uprave. Šansa mi je pružena tako da je sad ostalo sve na ovaj meni da svojim radom, poštenjem, zalaganjem napredujemo u svojoj daljoj karijeri. U narednom periodu prioritet u radu policijske uprave u Sremskoj Mitrovici biće suzbijanje narkomanije, otkrivanje krivičnih dela u vezi droge i procesuiranje izvršilaca i bezbednosna zaštita građana i njihove imovine.